U današnjoj epizodi emisije Životne priče otkrivamo jednu od najpotresnijih i najšokantnijih tema našeg društva. Ukradene bebe iz porodilišta. Gošće su majke koje već decenijama žive sa sumnjom i tugom. Zamislite da prvi put zagrlite svoje dete, a onda u sledećem trenutku ono zauvek nestane. Danas govorimo o majkama čije su bebe ukradene iz porodilišta, o borbi za istinu koja traje čitav život. Životne priče. – 2001. u martu mesecu, 28. marta sam se porodila u Narodnog fronta i odmah je dete prebačeno na neonatologiju. Na neonatologiji navodno je umrlo odmah sledećeg dana u 6 uveče. I šta su vam rekli da je umrlo dete? Ja nisam znala dok nisam došla kući da mi je dete umrlo. Nije ni moj suprug znao da je dete umrlo. On je došao po mene, ali nije mogao da stigne. Na čudan način mu je nestao pasoš. On dolazi kad sam ja već bila kući. Moja sestra meni kaže, ja sam saznala kad sam te uzimala u bolnici da je dete umrlo. Ja normalno izbezumljena plačem. Ostalo, on se sprema i ide u bolnicu da uzme dete, da uzme leš bebe. U Narodnog fronta? Ne, na neonatologiju jer je tamo bilo dete. Tamo dolazi i traži dete da vidi. Oni mu prvo ne daju, on daje 100 maraka, tad su bile marke, da mu daje da vidi, oprostite mi, to je preemotivno. Daju mu dete da vidi. Dete je bilo rumeno, plavo, bio je malo krupnije nego što sam ja rodila, ali on to nije znao. On je oprostio se od deteta, poljubio ga. Dete je bilo toplo dok ga je ljubio. To je bilo 31. mart. A dete je umrlo 29. marta uveče. Znači, dete nije moglo da bude ni rumeno, ni toplo, ni bele puti, ništa od toga. A ja sam videla na porođaju dete, i to 2 puta, da je dete bilo crno, mislim tamne kose, čak imao i po licu dlaka, jer se rodio pred kraj 8. meseca. On vadi ostali novac da dete mu spakuju da nosi kući, jer kako će meni da se pojavi na oči? Da, mislim bez deteta. Sam novac što je poneo da kupi kolice, sve ostalo, jer znate naš običaj da se ne kupuje pre rođenja. On vadi i daje, ne možete da uzmete dete, i njega grubo izguruju iz bolnice. On se opire, ali nije moglo. Dolazi kući, onda ga ja napadam. Gde je moje dete? Zašto nisi uzeo dete? To je logično da je majka tako. I posle toga polako se smirujemo, ja plačem, vreme prolazi i jednom prilikom nas dvoje razgovaramo i on meni kaže, ja sam ga bar izljubio, zadovoljan sam. Kažem, ajde opiši mi taj moment, i on mi opisuje i ja onda ukapiram, on nije ljubio naše dete, ko zna koje dete on ljubio. Ana Pejić ulazi u traganje za dokumentacijom i ja onda vadim dokumentaciju gde vidim masu grešaka. Ali opet ne budete sigurni.
Ja sam veštačila moje dokumenta, veštak je, imam veštačenje. Rekao da je sve u stvari fake, da je kopija. Sve je falsifikat. Falsifikat. Ruždi Ramadani je sve dokumente potpisao u ime drugih lekara. Nigde nema, nijedan lekar nije, sve je falsifikovano. Ja sam rodila ćerku 81. godine, mlada sam se udala, uzeli smo se suprug i ja, željena trudnoća, 9 meseci je nosila, 81. znači 18. aprila sam je rodila 3.750 u Valjevskoj bolnici. I ona je odlično, izašli smo kući, sve je besprekorno, super je bilo. Međutim, 82. počinjem da radim u Krušiku. Krušik Valjevo. Krušik Valjevo, da, to je namenska proizvodnja. Da. I u Krušiku postoji dispanzer, znači kao dom zdravlja, gde se leče svi radnici Krušika, a i ginekolog. Postoji ginekologija. Da, ginekolog. I pošto sam ja rešila da rodim drugo dete, to je bila 86. I bilo je tako vreme, znači radilo se 8 meseci. To niko nije bio na održavanju trudnoće. Moja trudnoća sasvim okej. Znači, kraj 8. meseca, dan, sutra ulazim u 9 i dolazim kod tog doktora, pregleda me, sve ultrazvuk, sve u redu i od sutra bolovanje. Ja odlazim kući, to popodne, on me pregledao, znači sve okej. Od sutra dolazim kući, dobijam bolove to popodne, odlazim u bolnicu i porađam se. I taj doktor koji me porodio, Nikola Simić, on mi kaže: majko, nemoj da se brinete, vaša beba je u redu. Jeste malo manja težina, 2.300, s obzirom da ste se malo ranije porodili, ali super je, diše, ne treba mu kiseonik, vitalan je, dobio je 8, znači samo zbog te težine, inače okej dete. Da bi ja i rekao mi je ovako, samo ako ga ovi gore ne pošalju za Beograd. A gore iznad nas je bio sprat gdje je bio pedijatar ta žena, a njen suprug je u to vreme bio direktor bolnice, direktor ginekologije u stvari. Na šta je on mislio ovi gore, znači njih dvoje, on je direktor ginekologije, a ona pedijatar, znači to svi znaju, Vasić iz Valjeva. Ništa, ja tu noć preplačem ono malo, mislim, rodila sam malo dete, treba da ide možda za Beograd. Mene niko ne pita, ništa. Ujutro me zove jedna koleginica, pošto smo svi dvije žene iz Krušika, porađale se u toj bolnici Valjevskoj, a vođene trudnoća van bolnice. Onda smo se nekako izbližavale sve jedna uz drugu i dolazi mi koleginica i kaže: Dragice, tvoje dete i moje idu za Beograd. Ja kažem: pa kako, niko me nije obavestio. Ja izlazim na hodnik onako u užasu, vidim jednu sestru koja drži 2 bebe na kraju hodnika. I ja zovem je: sestro, znači mene niko nije obavestio da će moja beba da ode u Beograd i to. I ipak su, znači, poslali bebu u Beograd. Poslali su bebu za Beograd i ja dolazim kod te sestre, nikada neću zaboraviti. Znači, htjela sam dodirnuti mog sina. Htjela sam bar da ga pipnem, da ga dodirnem. Nije mi dala da ga uzmem u naručje i ja pođem rukom, ona mi vrati ruku. Ne, nikako. Ona je odnela mog sina u Beograd. Kasnije sam ja saznala da je ona iz mog sela, rođena u istom selu gde i ja, da smo mi maltene komšinice, a ona je radila na neonatologiji. Ovo pričam zbog kasnije što ćete saznati. I moj sin odlazi za Beograd, to je bilo vikend, znači vikend, u ponedeljak dobijam broj telefona na koji mogu da se čujem sa doktorima, da čujem kako je beba, da bi meni saopštili odmah. Suprug je zvao, saopštili su njemu da je beba loše,
da je životno ugrožena, ima nerazvijene unutrašnje organe i tako. I mi tu, ja plačem, normalno izlazim iz bolnice, potpisujem da izlazim. Odlazimo u Beograd, oni nas kako je ko bio u smeni, tako nas je primao. Naša ta muka, patnja, trajala je 65 dana. To se desilo od 29. znači oktobra 86. do 4. januara 87. Mi smo odlazili svaki drugi dan u Beograd, nisu me primili da bude majka pratioc. Nisu, kaže da je gužva bilo, nisu me primili. To im je bio kao razlog. To je razlog. Znači, svaki dan, ako ne idem, ja zovem kako je beba. Ako idemo, onda ja perem tamo hodnike suzama i tako to. Iznosili su mi uvek bebu da je vidim. Znači, ja vidim već poraslo dete 2 meseca. Maše rukicama, sve je to okej. Oni mi pričaju da je loše, da ne napreduje nikako. Posle mjesec dana ja sretnem tu ženu, koleginicu iz Valjeva, čije je dete otišlo u Beograd i nju su primili u Beogradu da bude sa bebom. Sretnem je u Valjevu i ona mi kaže: Dragice, zašto ti nisi došla da budeš sa detetom? Ja kažem, ne, nisu mi dali. I to je bilo, nikako mi nisu dali ni da ga dodirnem, uopšte da ga pipnem. A nije bio na kiseoniku, nije bio ni na čemu. Znači, ta žena mi je potvrdila da je hranjen na flašicu, jer je bila beba do njena ćerka u bolnici. Mogla da bude hranjen s vaše strane, jer ste vi... Da, ja sam sve vreme čuvala mlijeko. Nisu me primili, znači... Nisu vas primili. Ja sam se porodila 3. juna 1983. godine u Šapcu. U Šapcu. Rano ujutru u 4:25. U toku dana, bez ikakvog obaveštenja mene kao majke, moje dijete je prebačeno za Beograd u Zavod za prevremeno rođenu decu, sadašnji institut za neonatologiju. Rodila sam dete 2 kg i 750 grama u terminu, dobilo je na rođenju ocenu 9, zaplakalo nakon rođenja. Posle 2 dana smo dobili obaveštenje da je beba preminula. Kad su suprug i svekar otišli da preuzmu posmrtne ostatke, rekli su im da bolnica vrši sahranjivanje po službenoj dužnosti i da suprug ne može vidjeti bebu. Ja sam bebu videla prilikom rođenja. Nisu mi je više donosili jer u toku dana odmah nakon rođenja, posle par sati je prebačen za Beograd. Ima malo problema sa respiratornim organima, sa disajnim putevima. Mi ovdje nemamo adekvatnu opremu, poslali smo ga za Beograd. Biće sve u redu, nemoj da se sekiraš. Što jedna moja rođaka koja je bila babica u penziji rekla: zašto je on poslat u Beograd na neonatologiju, na institut za prevremeno rođenu decu, kada ni po kilaži, ni po terminu nije prevremeno rođen. Životne priče. U 2020. moj muž meni telefonira, bila je korona i kaže: Verice, ti dolaziš za 4 dana i ja ću da ti kažem nešto što će da te toliko iznenadi, toliko obraduje. Kaže: Mile, molim te, kaži mi, bar nešto mi kaži, popravio si ovo, uradio si ono, posadio si ovo, imamo paradajza, rodio paradajz, ovo, on. Ne, ništa od toga. Hoću da te gledam u lice kad ti budem to rekao. To je toliko srećno. Nakon 4 dana on je poginuo na dosta čudan način u šahti. Vi znate da, posle sam ja saznala da često kad hoće nekog da ubije, to obave u šahti. To se čuli. Tako je, na čudne načine obično. Da. On nikog nije imao pored sebe kad je umro.
A gdje je bilo tu? U Šahti? To je bilo u Srpcu, u Vikendici. A u Srpcu, u Republici Srpskoj? Da, a ja sam bila u Beogradu jer moje drugo dete je slabovido i mi smo želeli da ga školujemo, da on napreduje, da ne ostane na tome, jer iz Srpca, iz te kuće to ne bi bilo moguće. A on je želeo da nas dočeka sa lepom baštom. Suprug u stvari potiče iz Republike Srpske. Da, iz Srpca, da. Da. I imate i vikendicu tamo, ali to nije toliko uopšte bitno u ovom trenutku. Bitno je ono što se desilo vama i što se njemu desilo na čudan način. Da, njemu je to prvo dete, meni je to treće dete. To je bio moj drugi brak. Moj suprug je izuzetno bio osjećen i dobar čovek. Dobila sam telegram 4. januara. Suprug i ja smo otišli 5. da bismo uzeli dete da sahranimo. 5. kad smo došli, pojavila se neka jedna crna, da li je bila doktorka ili sestra, više nije ni bitno. Rekla nam je samo da ne možemo uzeti dete, da je to njihova obaveza, da će oni ga sahraniti i tako, da ne daju bebe. Ja sam želela, tad sam vrištala, želela sam dajte mi ga posljednji put da ga vidim i dodirnem, ako mi niste dali 2 meseca. Tad mi je rekla sestra da je moj sin odnet na obdukciju, znači 4. umro, 5. na obdukciji. To sve prolaze godine, odlazim ja kod mog oca u to moje selo i on mi kaže uđi u kuću bez suze da te ne vidim, da plačeš. Znači imam 3 dece, mislio sam da si ti najinteligentnija, ispala si glupa, ukrali su ti dete i onda mi je ispričao tu priču od posle rata kako su se otimale bebe. I oni su onda svojim suprugama zabranili da idu u bolnice, jer ode iz sela 10 žena da se porodi, vrati se 6 sa bebama, 4 bez. Znači, to je bila... A ovo gde sam ja, ova ustanova, neonatologija, bio je doktor, načelnik te ustanove, Ruždi Ramadani. Da, to je isti slučaj kod Verice. Kod svih je. Sve je potpisivao on. A što je on to potpisivao? Pa, ne znam. Zašto je bio pogodan za sve to? Pa, on je sigurno sarađivao sa drugima. Jer mislite da je to radila državna bezbednost? Ko je to radila? Država je radila. Država je stajala dok ne dozvoljava da niko bude odgovoran. Evo, na primjer, moj sin je bio, pošto sam ja kasnije povadila papire sve, došla do tih papira, svih, znači, moj sin je bio samo na dohrani. Samo na dohrani. Moj sin nije obdukovan. Imam papire sve. Moj sin nije obdukovan. Imam papir. Moj sin nije sahranjen. Ja kad sam saznala tu istinu, onda sam se setila mog oca šta mi je rekao. Kako sam ostala normalna, ne znam. Vam je objasnio otac? Pa objasnio mi je da se deca prodaju. U 2016. sam tražila sam dokumentaciju. Na bebi nije rađena obdukcija, nije sahranjena ni na jednom groblju javno komunalnog preduzeća u Rooseveltovoj. Imam sprovodnicu leša i potvrdu o smrti koju je izdalo prijemno odjeljenje Instituta za prevremeno rođenu decu, što znači, a beba je umrla na odjeljenju. Kada smo se raspitali, takav podatak može da prijemno odjeljenje može da izda samo u slučaju ako je dete od Šapca do Beograda stiglo mrtvo, da je u putu umrlo. Moje dete je bilo 2 dana na odjeljenju u zavodu i ne vraća. Apsurdno je da se mrtvo dete vraća na prijem. Suprug je tada tražio, kada je otišao da preuzme dete, tražio je papire. Rekli su mu da ćemo dobiti to na kućnu adresu, pismenim putem. Nikada ti papiri nisu stigli.
Nikada. Kada je od 2000. krenula ta priča o aferi Beba, ja sam ponovo zvala, umeđu vremenu nakon rođenja zvala sam stalno, obećavali su da će poslati, nikada nije stiglo. Kada sam posle 2000. kada se afera Beba zahuktala malo, zvala ponovo Institut za neonatologiju, rekli su mi šta, pročitali ste u novinama, pa sada svi odjednom niste dobili dokumentaciju. I onda sam ja u saradnji sa drugim udruženjima raspitala se kako i na koji način da tražim dokumentaciju, dobila sam obaveštenje kome da se obratim, na koji način, da to ide pismenim putem sa povratnicom i preporučeno sa povratnicom, i tako sam pisala Institutu za neonatologiji Beograd, pogrebnim uslugama, opštini Savski Venac, opštini Šabac, bolnici Šabac. Iz Šabačke bolnice sam recimo dobila samo svoju dokumentaciju, ni odatle nisam dobila otpusnu listu. Dobila sam svoju otpusnu listu i protokol porođaja u bebi, nisam dobila ništa, rekli su mi da je ta dokumentacija poplavljena. Iako znam da se ta dokumentacija zajedno čuva. 1989. rađam moje treće dete, ćerku, 18.8.89. Isto kod tog doktora dolazim. Dobro. Znači, on me vodi trudnoću. Isto punih 8 meseci, otvara mi za sutradan bolovanje, znači od 19. avgusta. Istog tog dana, 18. kada me je pregledao i kada sam otišla kući, dobila sam bolove i porodila se to veče. Onda mi je tek bilo u glavi kako je moguće da mi se isto to desi 2 puta. Jer sam prvo dete rodila sa punih 9 meseci. Dobro. Znači, porođaj mi je izazvan. Oba puta. 100%. Sad sam sigurna 100%. Završavam u bolnici, porađam se, beba mi živa, zdrava, sve ok, samo se rađa sa 2 kilograma i 50 grama. Diše, ne trebaju ništa, sve je ok, samo zbog te težine. Opet odlazi u Beograd. I kako ste vi reagovali? Ja sam reagovala, odmah sam zamolila te sestre babice, pošto su me porodili na carski rez tad. Dobro. Samo da mi donesu ili da prošetam sutra do tog telefona, jer u to vreme nije bio mobilni telefon. Ja sam samo da, jer sam na pamet već znala brojeve telefona te ustanove, i onda sam se dovukla nekako do telefona i pozvala tu kliniku, neonatologiju, ne znam više nikako da je zovem, jer mi je preselo, ne mogu, užas. Ja kad pričam, ja ne mogu te emocije da potisnem. Znači, meni se slike vraćaju non stop. Ja sam tada nazvala neonatologiju i prebacili su me kod jedne doktorke, Radmile Šekularac, ona se tako zvala. I ona mi je rekla da nema problema, ona vodi moju bebu, ona je primila dete, dete je dobro, da ja mogu doći. Ja sam samo rekla, ja dolazim, rekla sam joj da mi je dete tu ostalo jedno, ja dolazim i neću odustati, leći ću tu, umreću, neću se vratiti u Valjevo, želim da ostanem uz dete. I ona je rekla, nema problema, dođite čim se oporavite. Ja potpisujem 3., 4. dan, ne znam koji je već bio, i izlazim iz bolnice sa sve koncima. Odvozi me muž u Beograd i ja ostajem u toj ustanovi skoro 2,5 meseca. Tada mi je sve bilo jasno kako se deca kradu. Ne kradu, nego bukvalno daju drugim ljudima. A kako ste to zaključili tamo kad ste bili? Ja sam to videla, bilo je mnogo žena i stalno, svaki dan se menjaju. Jedne odlaze kući, druge dolaze, prate kao majke pratilje.
Zaključila sam po tome što je bilo dosta majki koje nisu imale mlijeko, koje se nisu izmlazale. A ja sam išla na svaki 3 sata i mnogo nas majki. Neke majke nisu imale mlijeko, ali su bile tu, čekale su svoju decu. U stvari, one su čekale tuđu decu. To sada mogu da kažem zato što je moj sin, što su me slagali da je na obdukciji, obdukovan nije, sahranjen nije. Znači, moj sin je otet. A ste vi tražili ekshumaciju možda? Nema šta, dobila sam potvrdu da nije sahranjen nigde. Ni na jednom groblju u Beogradu. Imam to, dokumentaciju tu imam. Šta je sa telom, nije mi jasno, jeste pitali? Pa kako da ne? Znači, od bolnice imam papire, ja sam to posle tražila naknadno sve. Znači, iz Valjevske bolnice sam dobila papire da je moje dete samo poslato zbog težine. Zdravo, potpuno. Da, apsolutno. Iz Beograda sam dobila posle sve te papire, da je moj sin, još je, vidi se da se dokucavalo mašinom, to je ranije kucano na mašinu, pisaću i ono, da se to dokucavalo, da to nije u to vreme štampano, da moj sin nije obdukovan, znači lagali su me sve vreme. Životne priče. Da sam se posvetila samo svom slučaju za ovih 10 godina, možda bi našla svoje dete. Možda bi našla bar neko drugo, treće, mada smo mi spojili dosta roditelja, ali o tom potom. I šta bi onda bilo? Ja bi našla svoje dete i to bi bio kraj. Ta bi priča bila završena, taj bi zločin bio zaboravljen, ali ja sam izgubila od 88. kad se moje dete rodilo do danas, ja sam izgubila više od 3 decenije života. Izgubila sam majčinstvo, izgubila sam ljubav, izgubila sam prve zube, prve korake, prve snove i tako dalje. To se ne može nadoknaditi. To se ne može nadoknaditi. Ja u svemu ovome što radim osjećam veliku radost u srcu. Jer kad sam krenula pre 10 godina, ni rođena sestra mi nije verovala. Da ne idemo dalje, nisu ljudi krivi. Ja sam znala da je to jedan jezivo i težak put. Ja sam taj put prošla i ne samo ja, mnoge majke, naravno, nikad ne gledam sebe. I ja sam veoma zadovoljna. Zamislite vi sada, ja sam na pragu događaja da nikad više niko ne sme da kaže pa zar je moguće da se... Pa ja prosto ne verujem da se to dešavalo. Pa ko to vama rekao da je to bilo? Tako dalje. Znači, mi smo dokazali da je afere Beba. Apsolutno sve mi dokumentovano. Mi smo dokazali. To je završeno. Ali baš dokumentovano, sve, kompletno. Tako je moralo biti da bi ja mogla da nastavim. Da. Znači, da bi ja mogla da nastavim, tu je morao biti, za svaku izgovorenu reč je morala ispratiti slika. To su blage reči sprem ovih slika. To su jako blage, ja tu čak i biram reči. Ali mi smo dokazali da je afera Beba, mi smo dokazali da je bilo zločina protiv čovječnosti, mi smo dokazali da je država činila zločin, mi smo dokazali da taj sistem koji je to radio i dan danas je glavni u ovoj zemlji. I to smo dokazali. I dokazali smo da je to bio svojevrsni genocid nad genocidom koji je sistematski rađen u ovoj zemlji. Značenje ne dozvoliti dete da se spoji sa majkom. To je znači priprema da se uzme dete. Jer dete kad se spoji sa majkom, kad ga majka uze u naručje i to, zašto meni nije dato da prstom dodirnem svog sina, a ovu ćerkicu pozvala me doktorka odmah da je uzem u naručje, pa me popodne zvala da mi kaže da je moja ćerka baš inteligentna. Ja sam se tada pitala zašto mi to, kako ste zaključili, na osnovu čega? Ona mi je rekla ovako, kada ste vi došli i uzeli u naručje, posle toga je prevrištala celo popodne. Da sam ja skupila sve doktore, kolege, da vidimo šta je s njom.
Ispregledali smo je, bila je sve u redu, nije gladna, presvučana je, znači osjetila je vas. Prvih par godina bilo je strašno. Onda sam se pridružila ovom pokretu. Tu sam našla sve ono što sam tražila, što ne može da mi pruži nekog čije dete nije oteto. Mi smo ovdje svi povezani istim bolom. Onda od 2018. sam kontaktirala Anu i sa Anom sam evo i do danas dani aktivno u svim akcijama i činimo sve što možemo da bi se čuo naš glas, da nismo lude, da nismo izgubljene, da ne umišljamo ništa, da mnoge nas je zadesila ista sudbina, sve naše su priče slične, sa malim finesama, uglavnom je to bilo mladi ste, rodit ćete još, nemojte se sekirati. Je ta priča bila? To je svima i meni je to bilo. Prvo što mi je lekar rekao... Ta rečenica utehe. Prvo što mi je... to je bila rečenica utehe. Nemojte se sekirati, mladi ste, imat ćete još dece. I gledajte da što pre ostanete u drugom stanju. Da je Šabac malo mesto. Ne mogu da kažem nije Beograd, pa da se vi ne sretnete sa tim ljudima. Ali znate šta, to je bila 83. godina. Tada se verovalo u državu, verovalo se u sistem. Nikome nije palo na pamet da tako nešto može da se desi u našoj državi. Poruka moja mladim majkama da ne veruju nikom. Jer iz mog iskustva ja sam verovala doktorima. U to vreme se verovalo doktorima. Koja se majka pobunila u to vreme, u moje vreme, to su 80 i neke, znači do 90. Imamo mi majke koje su se javile nama, koja se pobunila da je njeno dete, da nije umrlo, da je ona posumnjala da je oteto dete. Dovodili su psihijatra i odvodili su je u ludnicu. Znate li vi koliko je majki takvih završilo u ludnicama? U našim istragama i ono što mi znamo, to je preko 500.000 dece za što mi imamo informacije. A koliko nemamo informacije, koliko roditelja nikada nije potražilo svoje dete, jer je smatralo da je zaista njegovo dete umrlo. Gde majka kaže da je 2018. godina dete, da je dobila eskumaciju groba i da je iz groba izvadila flašu Coca-Cola. A to se desilo u stvari u Banja Luci, je li tako? To je tako svejedno. Banja Luka u pitanju. Banja Luka. Banja Luka ima do sada eskumirana 3 groba. Od sva 3 groba nisu nađeni ostaci dece čiji je spomenik bio na grobu. Znači, radila se DNK u poređenju s roditeljima, dobili se sudski nalazi gde piše da u tim grobovima njihove dece nema. Se postavlja pitanje gde su. Kome je trebala mrtva beba, a ljudi digli spomenik, ljudi dobili kovčeg, u kovčegu bila flaša Coca-Cola. U Srbiji smo imali jedan slučaj, nađena je flaša vode, a staklena flaša vode u sanduku. Ti doktori i ko je sve to radio, ko je učestvovao, za jedno dete je trebalo 7 osoba da bi se otelo jedno dete. 7. Toliko, znači je lanac. Taj lanac, minimum 7. Od 7 ljudi. Minimum 7. Šta mi sve imamo u dokumentaciji, to je minimum 7. Znači da nijedno od tih 7 nije pomislilo da li Bog postoji. Jer to je zločin. Oteti majci dete je zločin. Mi jesmo spojili roditelje i decu. Mi u našoj kancelariji imamo oko 5 registratora puna predmeta gde se to spojilo. Ali, nažalost... Koliko ste spojili? Puno smo spojili. Recimo, od tih završenih predmeta, tuga je što niko od njih neće u javnost. To je nešto što je vrlo sramotno za njih i dan danas i oni ne žele da idu u javnost. Ali tuga je što je ostao taj deo otmice, baš taj deo oduzimanja deteta je ostao nedefinisan u smislu da li je ta majka ostavila dete kad je umrla, nema je, ili je zaista njoj to ukradeno kao što je ona pričala drugoj deci. Mi u stvari tu istinu samo do kraja ne možemo doznati dok se ne otvore te proklete
arhive. To znači i ovde u Srbiji, apsolutno i u Bosni, Republici Srpskoj, gde je to u stvari? Da se otvore arhivi, jer negde postoji taj trag naše dece. Neću daleko da ispričam, ja sam došla do nečega, mnogi ljudi su upoznati koji treba da budu upoznati, dokle sam došla, ali dalje ne može dok se nešto ne promeni. Jer ja ne mogu da se obratim policiji, ja ne mogu... A sve ostalo što bi uradila, bilo bi krivično delo. Niko ne može od tih ljudi da shvati ne može to da shvati niko kad kaže kakav je to pakao. Ja to razumem, pa niko ne može da razume. Niko ko to nije preživeo, to ne može. Vratiti se kući praznih ruku i stalno razmišljati gde je, šta se desilo, kako je završio. Ja sam svesna da ja svoje dete verovatno neću nikada naći, ali želim da znam šta je država uradila sa njim. Da li je živ? Ako je živ, hoću da znam gde je. Ako je mrtav, da vidimo kako je završio. Zašto ja nisam imala pravo da ga sahranim, nego je to neko drugi odradio u moje ime. Da mu ja ne znam gde je grob. Ja dok dišem, a rekla sam i mojim ćerkama, one će nastaviti ako ja umrem. Moj suprug je umro prošle godine. Znači, mi smo preživeli pakao. A on kad je saznao da je naš sin živ, jer smo mi kroz papire to saznali, on se razboleo. Pre toga je imao dijabetes, posle toga je dobio kancer i umro je posle 4 godine i nešto. Znači, to je stres koji on nije... Porodice, mi smo se lečili. Lečili smo se, bukvalno. Jer mi smo saznali da je naš sin živ posle toliko godina. Mi tu decu vidimo živu. Mi tu decu vidimo kako izgledaju. Znate kako? Mnogo su nam poturali, ja sam dobijala i anonimna pisma i svašta smo prošli. Meni pošli sliku i kaže da nije ovo tvoja rođena isti dan, tu i tu, tako. Kako baciš oko na fotografiju, kažeš nije. Znači, ne treba ti ništa, nikakav DNK, ne treba ti ništa. Mislim, ja znam sad da je živ. Ali taj osjećaj. Kako da ne? Pa nikad nisam zapalila sveću. Nikada? Ne. Ni mašinalno? Ne. I niko od majki, verujte. Verujem, pa verujem. Niko od majki nije zapalio sveću. Obraćali smo se i crkvi. Ništa od crkve. Ništa. I tu sam razočarana, jer sam vernik, verujem. Ja verujem u Boga. Nikada, recimo, u životu nisam poželjela da mu zapalim sveću. Uvek sam imala nekakav osjećaj da je možda živ. Mislim, nisam znala to da objasnim sebi, ali nisam imala nikoga da konsultujem. Mislila sam da sam usamljen slučaj, jer o tome se uvek, to je bila tabu tema i u porodici i svugde oko nas. Malo se o tome govorilo, dok nisu krenule te priče. Znači, ne možemo reći da bi ja sad bila sretnija da se naše svoje dete i da bi ja sad s tobom pričala jednu bajku u smislu, eto, našla sam je, sad se mi volimo, imamo slavu i slavimo slavu i kukamo zajedno, a možda ću ja njoj porušiti njen život, a možda ću ja njoj nadograditi njen život, mi to ne znamo, to je jedna velika lutrija i to je jedan veliki rizik koji nas čeka i mi smo spremni i na taj korak da idemo, ali ne na ovaj način grub da kažemo našla sam dete i ajmo na televiziju da vidi nacije. Tu će morat raditi ekipe psihologa, sociologa, pedagoga, psihijatara, ne znam više koji stručnjaka, koje vrste. Ne bih želela nikada da mu poremetim život. Ne bih želela nikada da... Ali njemu je poremećen isto, i vama i njemu. A on ako zna da je usvojen, da to nisu njegovi biološki roditelji, verovatno i njega interesuje ko su mu roditelji. A on je odrastao sa time da su ga roditelji napustili. Da ga je majka dala na usvajanje i da ga ne voli, da nije željeno dete. A bio je i tekako željeno dete. Ne samo moje dete, nego sva deca. Njihove priče nisu usamljene. Iza njih stoje stotine, možda i hiljade porodica
koje i dalje čekaju odgovore i bore se za istinu i pravdu. Životne priče